Na današnji dan obeležava se 23 godine od kad je Severnoatlantski pakt izvršio svirepu agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju, u kojoj je ubio više od 2.500 građana Srbije, počinio više od 100 milijardi dolara materijalne štete i rezultat toga jeste bila okupacija Kosova i Metohije. Danas je Kosovo i Metohija okupirana teritorija na kojoj vlast vrši NATO pakt, koji je instalirao političku garnituru bivše terorističke OVK za nekakvu vlast na Kosovu. Svaki interes srpskog naroda i Republike Srbije mora da se ispunjava i da se traži ispunjenje kroz Savet bezbednosti. Zato što u svakoj varijanti pregovora između Srba i Albanaca, između takozvanog Beograda, odnosno Beograda i Prištine, mi kroz Evropsku uniju možemo samo da imamo štetu, zato što Evropska unija i Brisel hoće da zaokruže državnost takozvanog Kosova, što nisu uspeli da urade 99. godine. Tako da osnovni cilj Republike Srbije u budućnosti mora da bude očuvanje naše teritorijalne celovitosti, a to možemo samo da ostvarimo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Pa kada pogledamo unazad, ne možemo da prepoznamo ni jedan benefit koji je Srbija imala iz takozvanog briselskog procesa. Od 2008. do 2022. Srbija je imala samo štetu. Mi jednostavno moramo da sa tim prekinemo, mi moramo da sačuvamo naše vitalne nacionalne interese, da sačuvamo našu teritoriju, naše teritorijalno uređenje i to možemo ostvariti samo ukoliko u pregovorima, umjesto što nemamo objektivnog pregovarača, nego Evropsku uniju koja štiti interese kosovskih Albanaca i želi da vidi nezavisno Kosovo kao članicu Ujedinjenih nacija, imamo ravnotežu u Savetu bezbednosti gde postoje i saveznici Srbije, stalne članice Saveta bezbednosti Ruska federacija, Narodna republika Kina koje imaju pravo veta. Na taj način bi mi mogli da uspostavimo balans i da zaštitimo našu teritorijalnu celovitost, a u trenutnom aktuelnom procesu mi možemo samo da dobijemo na kraju tiho priznanje i odricanje apsolutno i povlačenje Republike Srbije sa teritorija Kosova i Metohije, što ne sme da bude prihvatljivo. Očuvanje Kosova i Metohije mora da bude stvar opšteg nacionalnog konsenzusa u Srbiji. Predsednik Srbije je danas rekao kako briselski sporazum faktički više ne postoji i to je jedna izjava sa kojom se ja slažem i takvu promenu politike bi i mi srpski radikali podržali. To je naravno kasno, od toga se trebalo odustati i ranije, ali bolje ikad nego nikad. Dakle, iz Prištine, odnosno od kosovskih Albanaca, od bivših terorista UČK, uvek možemo da očekujemo samo teror, maltretiranje srpskog naroda koji tu živi i da se jednostavno napravi ambijent u kojem je srpski narod na Kosovu i Metohiji nepoželjan i na kojem se sugeriše kako za njega tamo nema budućnosti i treba da se što pre odatle iseli. Mi treba da očuvamo srpsku zajednicu, odnosno srpski narod, da obezbedimo njegovu sigurnost i njegov opstanak na Kosovu i Metohiji, a to ne možemo da ostvarimo kroz Evropsku uniju, ne možemo kroz Brisel. Evropska unija će uvek biti licemerna prema svemu onome što se na dnevnom nivou Srbima na Kosovu i Metohiji dešava. Mi moramo da insistiramo, bez obzira kogod je te stvari vratio, odnosno povukao iz Njujorka i prebacio u Brisel, to jeste tako bilo protiv interesa Republike Srbije, ali imali smo jednu takvu vrstu izdajničke vlasti koja nije marila za Kosovu i Metohiju. Mi na tome treba da insistiramo i da uradimo sve, da pre svega naš narod zaštitimo koji tamo živi, ali naravno i našu teritorijalnu celovitost. Pa, kosovska teroristička i separatistička takozvana vlada je bila u stanju da uhapsi, ponizi i maltretira jednog službenika, predstavnika vlade Republike Srbije, Marka Đurića, tada i u tom prilikom čak i tim nekim zamenicima ministara koji su Srbi, koji učestvuju u toj takozvanoj kosovskoj vladi, stavi pušku na glavu i uperi, dakle, puške u glavi. I mi sad pričamo o tome da smo sada iznenađeni što su zabranjeni izbori na Kosovu i Metohiji. Dakle, provokacije samo povećavaju iz godine u godinu, intenzitet je sve veći i veći, baš iz tog razloga da se napravi pritisak na srpski narod koji tamo živi, da njemu više tamo nije mesto. I mi jednostavno moramo da odustanemo od toga. Evropska unija uvek nema na to, reaguje nekim licemenim saopštenjima o smirivanju za obe strane i tako dalje. Ne možemo da zaštitimo Kosovo i Metohiju s Evropskom unijom, ne možemo da zaštitimo srpski narod na Kosovo i Metohiji s Evropskom unijom. To je činjenica i to mora da bude svima jasno i to mora da bude stvar prioritetna za buduću vladu koja bude formirana posle ovih izbora. Da bi sačuvali Kosovo i Metohiju i da bi zaštitili srpski narod koji živi na Kosovo i Metohiji, moramo odustati od Evropske unije. Proces evropskih integracija i očuvanje Kosova i Metohije su stvari koje su u međusobnoj koliziji. Ne možemo imati i jedno i drugo.
I kogod kaže da Evropa nema alternativu i kogod kaže da je ubeđen u naše evropske integracije, taj je spreman da pravi kompromise sa našim teritorijalnim integritetom. Mi moramo da odustanemo od Evropske unije zato što on ima poglavlje 35 u kojem se od Srbije traži da prizna nezavisnost Kosova pod tim terminom normalizacija odnosa, što pokazuje da je za Evropsku uniju normalno stanje nezavisno Kosovo sa terorističkom vlašću, a nenormalno stanje poštovanje Ustava Republike Srbije koja je međunarodno priznata zemlja i članica Ujedinjenih nacija. Dakle, to su činjenice, to je odnos Evropske unije prema Srbiji i od toga jednostavno treba odustati. Pa vi ste pitali ko treba sada da bude naš saveznik. Ne samo sada, već i u prošlosti i danas i u budućnosti Rusija je najveći saveznik Srbije i tako će biti uvek dok god postoji srpski i ruski narod. Oni su naši saveznici i više puta su to pokazali. Oni su nas zaštitili od namere Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država da u Savetu bezbednosti se izglasa rezolucija kojom se ceo srpski narod označava genocidnim, dakle ne više ni vojska Republike Srpske ili neki komandanti i generali koji se optužuju za nekakav genocid, već ceo srpski narod. Rusija čuva Kosovo i Metohiju da ne postanu, odnosno da takozvana Republika Kosovo ne postane član Ujedinjenih nacija. I danas Srbija mora čvrsto i jasno da se opredeli i da bude na ruskoj strani. Oni su uvek bili saveznici Srbije kad god je Srbija bila u problemima, kad god je bila u nevoljama, kad god je bila u krizi i danas bi bilo licemerno od Srbije da bude neutralna između NATO pakta koji je bombardovao Srbiju, izvršio agresiju našu zemlju i Rusije koja nas uvijek branjala. Prvo, mi nikada ne možemo sačuvati Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije bez podrške Ruske federacije. To je jednostavno evidentno, pokazalo se da nema tog ruskog veta u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, Kosovo bi odavno postalo članica Ujedinjenih nacija. To je sve ono što je suprotno od naših nacionalnih, vitalnih nacionalnih interesa. Srbija ne sme nikada da uvede sankcije Ruskoj federaciji, ali ne zbog toga što bi uvođenjem sankcija cena gasa u Srbiji bila toliko i toliko ili bi porasla ne znam nija koliko puta, već zato što bi to bila izdaja. To bi bila izdaja, a mi ne smemo nikada da izdamo našu rusku braću. Moramo da budemo na njihovoj strani, moramo da budemo sa njima u čvrstom i ekonomskom i vojnom savezu, da obezbedimo ekonomski prosperitet, da obezbedimo našu zemlju i naše nebo, da nam se 99. godina nikada ne ponovi i da očuvamo naše vitalne nacionalne interese. To možemo samo da uradimo uz pomoć svojih saveznika, nikada nećemo moći da ostvarimo uz pomoć onih velikih sila koje su izvršile agresiju i okupirale našu teritoriju. Što se tiče glasanja Srbije u Skupštini Ujedinjenih nacija, to je svakako bio loš potez. Mi smatramo da Republika Srbija ne da treba da bude uzdržana u toj vrsti izjašnjavanja, već treba da bude protiv antiruskih rezolucija. Srbija mora da bude na ruskoj strani. To treba da bude naše jasno opredeljenje. Što se tiče dijaloga, kakav je to briselski dijalog između Beograda i Prištine gde je Srbija uvek stavljena pred svršen čin? Ukoliko ne uradite to i to, dobit ćete martovski pogrom, dobit ćete teror Srba na Kosovu i Metohiji i još mnogo svega i svačega. To nije dijalog, to je ucena, mi hoćemo da razgovaramo, dijalog je potreban, neophodan, ali mora da se odvija u ambijentu ravnopravnosti kakav postoji samo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde postoje Rusija i Kina koje brane interese Srbije u međunarodnoj areni. Što se tiče povlačenja priznanja, to je svakako jedan veliki uspeh i Aleksandra Vučića i ove vlasti, ali ne bi se desilo nijedno to povlačenje, nijedna od tih 19 zemalja ne bi povukla priznanje da mi nismo imali pomoć našeg saveznika u vidu ruske diplomatije koja je takođe u tome učestvovala. Dakle, naravno da treba jačati sopstvene snage i ulagati u našu vojsku i u naše naoružanje, ali nema tog ulaganja, ne postoji način ikada da Srbija dovoljno uloži u vojsku, u odbranu, da bi parirala NATO paktu. Jednostavno, to ne može da se dogodi. A možda neće NATO pakt biti večno tu? Ono što se desilo jeste 2015. godina i ta velika prekretnica u međunarodnim odnosima kada se jedna zemlja uz pomoć Rusije odbranila od američke agresije, dakle, Rusija je to u Siriji pokazala. Da bi mi na dugi rok zaštitili naše nebo i našu zemlju, mi treba u Srbiji da imamo mešovite srpsko-ruske vojne baze. To je jedina dugoročna garancija bezbednosti građana Srbije, bezbednosti srpskog naroda, da se više nikad ni 99. neće ponoviti i da se nikad više ni etnička čišćenja, ni pogromi, ni bilo šta slično nama neće desiti.
zato što su oni naši saveznici, mi treba o tome da razmišljamo i da zajedno sa njima obezbedimo našu budućnost. Mi srpski radikali, ukoliko budemo učestvovali u sledećoj vladi Republike Srbije, najveći prioritet će biti premeštanje pregovora o budućem statusu Kosova iz okvira Brisela i Evropske unije, povratak u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mi smatramo da je očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije najviši nacionalni interes i da cela politika i buduće vlade i svih političkih stranaka koje budu u Skupštini Srbije posle ovih izbora mora da bude tome podređena. Što se tiče ovih stvari u Ukrajini, neko je rekao kako treba Evropa da pusti Rusiju i Ukrajinu da se dogovori itd. Element rusofobije je sastavni deo političkog identiteta Zapada. Videli smo da Evropska unija i NATO pakt su spremni na pakt sa crnim đavolom i da podrže renesansu nacizma u Ukrajini, da podrže naciste koji ubijaju sopstveni narod, koji ih žive pale, koji bombarduju porodilišta, obdaništa i škole samo da bi bili protiv Rusa. Mi smo u očima Evropske unije mali Rusi na Balkanu i barijera koja postoji između Srbije i Evropske unije je pre svega kulturološka. Nikada Srbija neće postati punopravni član Evropske unije. Možemo samo da budemo za njih moneta za potkusurivanje. Budućnost Srbije je u čvrstom vojnom i ekonomskom savezu sa Rusijom. To mora biti naš prioritet.